Da, puze. Ajde malo vamo, doći. Je li tako da Drango priča puno zanimljivije priče od onog čamanga? Šta će ovo piti? Šef mene pita za mišljenje. Topuze, pitao sam te, je li tako da Drango priča puno zanimljivije priče od čamanga? Pa, mislim ja mislim... Šta ti ima da misliš? Samo reci da. Reci da. Mislim, Drango uopšte ne priča nikakve priče. Znači, ta čamango ipak priča zanimljivije priče. Ajde, Topuze. Lijepo to, dođi da ti objasnim neke stvari. Malo bliže. Tako, dođi tu. Kad ja kažem da je da, onda je da. Ja? A, vidi čuda. I Topuz kaže koju pametnu ja. Evo mene, djeco draga, moga broda i posade, ja dolazim iz daleka da vas spasim od dosade. Ja dolazim iz daleka da vas spasim od dosade. Ja dolazim iz daleka, na krilima vjetra kružim, mene vuče sila neka da se s vama, djeco, družim. Mene vuče sila neka da se s vama, djeco, družim. Stavite sve poslove, molim vašu pažnju sada, jer dolazi vaš barimba i njegova posada. Jer dolazi vaš barimba i njegova posada. Palačinke su gotove, ali pošto niko ne voli moje palačinke, moram ih jesti sama. Šta? Palačinke? O, ko je rekao palačinke? Ne znam za ostale, ali ja volim palačinke. Ja ih volim više. Ne, ja ih volim više. Ne, ja ih volim više. Ne, ja ih volim tri put više. Ja ih volim 100 put više da se nikad ne izbriše. Ha! Hej, čekajte mene! Ja volim palačinke 100 put više. Valjda znate staru izreku. Gdje su palačinci, tu je i bibi. I barimba, i barimba. Ja hoću palačinke. Prvi sam došao. Ne, ja sam prva došla. Polako, polako. Ima za sve. Samo vam moram nešto reći. Nešto važno? Da. Nema više džema ni marmelade. Sve zalihe slatka sam potrošila. Pošto je voće sazrelo, vrijeme je da se obere i da pravimo novo slatko. Posado, čuli ste, u akciju! Je! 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 A, na ovo sve i ja kažem, je! Jedem voće Svaki dan Nek se zna Ja uoču Uživam Naranđa
manga, jabuka, jabuka, mandarina, kajsija, kajsija, banana, banana, jagoda, jagoda, kiwi, mango, malina, malina. Želim da znaš zašto sam zdrav, snažan i opasan. Jedem voće, to mi se hoće, jedem ga svaki dan. Nek se zna, nek se zna, nek se zna, nek se zna. Jedem voće, jedem voće, svaki dan, svaki dan. Nek se zna, nek se zna, nek se zna, nek se zna. Ja u voću uživam, uživam. Ne moraš ga kuhati, ni pripremati. Samo dobro oprati i onda smazati. Nek se zna, nek se zna, nek se zna, nek se zna. Jede voće, svaki dan, svaki dan. Nek se zna, nek se zna, nek se zna, nek se zna. Ja u voću uživam, uživam. Pješat ja od kuće, jer me ovdje svako tuče. Kako te ne bi tukao? Kako kad ja kažem da Drango priča zanimljivije priče od onoga čamanga, onda i ti treba da se složiš. To je pravilo broj jedan. Ali šefe, pa Drango nikada ne priča priče. Kakve to veze ima? Ti samo treba da upamtiš pravilo broj jedan. A koje je to pravilo, šefe? Šef je uvijek u pravu. Eto, to je pravilo broj jedan. Znači, ko poštuje pravilo broj jedan, on je gusar prijetan. Ne, pardon, šefe. On je gusar prijetan. Da, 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 prijetan. Topuze, ne lupetaj, nego me slušaj dobro. Sada idemo da opljačkamo selo. Naše zalihe hrane su pri kraju, a vidim da Barimbina posada skuplja zimnicu i voće i te stvari. Pa zašto i mi ne skupljamo, šefe? Pa mi smo gusari, mi smo ratari, voćari i to. A kako ćemo ih opljačkati, šefe, kad su oni skupa, mislim, ovaj jedinstveni? Tu leži i genijalnost moga plana. Jesi li čuo za izreku? Zavadi pa vladaj. Mi ćemo ih zavaditi da se posvađaju međusobno i onda ih opljačkati. Moje dio svijeta, čitava planeta, gdje god krenem sve je moje, ništa mi ne smeta. Gejziri, vulkani, moji su jarani, noću lutam po džunglama, danju po savani. Moje su planine, mora i doline, ne dam da mi kvare čari moje domovine. Tako mi planete, moje domovine. Palačinke volim ja, što ih pravi moja mama. Voli ih i moj brat, ali ih jedem sama. Nije baš sve tako i ja nešto znadem. Iz tanjira sestrinog palačinke kradem. Evo jedne jabuke. Evo i... banane. Ananas? Šta?
Šta, ananas? O, pa ne vidim nigde ananas. Ne. Pa, sakupljaš jabuke, banane, ananas ne misliš? Evo, ovdje smo sve obrali. Šta ćemo sad? Ovako ćemo. Nas četvoro idemo na četiri strane i sve donosimo ovdje. Dogovoreno. Najbolje na svijetu kuha, to je tako, to zna svak. Zna se, to je brodski kuhar, Jean-Jacques Japrak. Jean-Jacques Japrak. Najbolje na svijetu kuham, a pa to zna de svak. Pozdravlja vas, brodski kuhar, Jean-Jacques Japrak, to sam ja. Alor, da vam se za jelom nebi nešto strašno desilo. Upamtite vi i ovo Japrakovo pravilo. Kad se jede, nema smijeha, nit galame ili slično. Možete se zagrcnuti, to vam mogu reći lično. A, o tome da ne pričam, jer prekršaj to je teži. Da se jede dok se radi ili dok se možda leži. Zato radite sve i vi, kako to mornari rade. Postaćete svi članovi Bajrimbine posade. Tako je, mali moji. A sad, au revoir, au revoir. Vidi ga, jadničak. On marljivo skuplja voće, a sestra ga krade i stavlja u svoje skrovište. Srce mi se cijepa. Jeste, šefe, jeste. Tako je, šefe. Šta? Kako mi je žao nje. Ona marljivo skuplja voće, a njen brat ga krade i stavlja u svoje skrovište. Plače mi se. Jeste, jeste. Tako je, šefe. Šta? Pa kako da ne plačem? Ne mogu ti ispričati kako mi je žao onog boce. Njega, on marljivo skuplja voće, a ostali ga kradu i stavljaju u svoje skrovište. Jeste, jeste, tako je, šefe. Šta? Nije moje da se miješam, ali ne mogu da ne primijetim kako Bibi marljivo sakuplja voće, a ostali ga kradu i stavljaju u svoje skrovište. Jeste, jeste, tako je, šefe. O, vidi ovo! Drago mi je da se neko brine za mene, ali ovo mi je malo sumnjivo. Jer, upamtite ovo što ću reći sada. Vuk dlaku mijenja, ali čud nikada. Zato, pazite ovo. O, hvala ti, moj zakule, što si me upozorio, ali ne brinem se ja. Ha? Šta? Kako ne brineš? Pa kradu tvoje voće. Pa dođi da ti odam tajnu. Ali obećaj da nećeš nikome ispričati. Pa znaš mene. Dakle, mene to voće i ne zanima, jer ja imam čarobni štapić koji ispunjava sve moje želje. Šališ se? Kad ti kažem, vidiš onaj grm. U njemu rastu čarobni štapići. Ubereš jedan i tvoje. Samo nemoj nikome reći, pogotovo topuzu. Pa nisam lud. Ne vjerujem ja u tu priču. Ali
da probam. Jeli, ništa me ne košta. Gde je ono rekla da je? Aha, aha. Čarobni štapić. Hvala. Jesam li ti pričao kad je ono bimba piturao ogradu, jeli? Mislim, farba obojio kako ćeš. Nisam, ja. Ovako je to bilo. Naiđem ja pored bimbe, a on je uzeo da pitura, znaš, farba oboji kako ćeš ogradu. I žali se on meni, moj tamango, zapalilo mi malo zelene boje, majko moja, šta ću sada? Je, žali se on meni, ja, pa kako, šta ćeš bimba? Pomiješaj žutu i plavu i eto ti zelena. A vidi stvarno. Obradovao se on, kako sam ga ja ono prosvjetlio, znaš, i piturati on farba boji kako hoćeš, jer kad opet i zakukam. Majko moja, šta ću sad? Sad nemam žute boje, a treba mi sad žuta, šta ću sad? Pa kako šta ćeš, bimba, pa imaš li zelenu? Imam, kaže on. Pa od zelene oduzmi plavu i ostaće ti žuta, jel? Jednostavno. Ja. Svađaš? Ne. Sa istoka dan dolazi, sa istoka sunce grije. A kad ideš prema jugu, postaje ti sve toplije. Evo me, evo me. Kada vidiš sunca pad, značeš da je zapad. Zapad? Kad je hladno i nevera, to dolazi sa sjevera. Pratiš li me? Nek svi idu kuda žele, nek svako po svijetu šeta. Šeta. Slobodno u svaki kutak, sve su naše strane svijeta. Nek svi idu kuda žele, nek svako po svijetu šeta. Šetaj, prate me. Slobodno u svaki kutak, sve su naše strane svijeta. Sve su naše strane svijeta. Strane svijeta. Pratiš li me te? Šta se ovdje događa? To sam i ja htio da pitam. A gdje vam je to sklonište? Znajte da nije pošteno. Naravno da nije pošteno. Šta ti pričaš? Gdje je tvoje skrovište? A gdje je tvoje? Nisam se to nadao od vas. Ja nemam nikakvo skrovište. Ni ja. Vidiš, već su se posvađali. Sad će se i potući, a dok se oni tuku, mi ćemo sve uzeti za sebe. Tako je, šefe. Dok se tvoje svađaju, treći koristi. Ti si kradljivac, ti! Ti si kradljivac! Ne, ti si kradljivac! Ti si! Lako, sad ovdje! Gdje je tvoje skrovište? Dosta! Niko od vas nije kradljivac. To je Zakules mislio da nas zavadi. Ne slušajte je. Laže. Ona je htjela sve za sebe. Jeli? A ti?
Sve si ovo zakuhao kako bi se dočepao našeg voća. A što je najgore, uzeo si i taj štap da njime umlatiš topuza da ne bi morao sa njim dijeliti. Rekao si da ćeš tako istući topuza da mu neće pasti na pamet ni voće ni povrće. Šefe! Ama pusti je, laže! A što će ti taj štap? Ovo! Ovo je čarobni štapić! Baš čarobni štapić. I još si rekao da je topuz slabić i kukavica i da nema hrabrosti da ti se suprotstavi, da je toliko glup, da... Pa nisam baš toliko glup, šefe. Topuze, pa nisam baš toliko glup, topuze. Šefe. Šta ti je? Pa nećeš valjda svog šefa? A šta će ti taj štap? Pa me tučeš! Samo šta jesam klub, ali nisam kukavica. I dobro se slučim topuze. Pravilno, bravo, jedan, topuze! Evo ti sa sve i sa... Moram vam na kraju reći, ovo nije put ka sreći. Svađom nećeš ništa steći. Dvojica se svađaju, a koristi treći. Spreman je za avanturu, doživljaje hrabre lude, jer on voli životinje i biljke i ljude. Berimba će učiniti baš sve na ovom svijetu, da bi svima pomogao, da bi spasio planetu. Kad je moj mali rođak prvi put krenuo u školu, tata mu kaže: sine, budi dobar, lijepo pozdravi učitelja. I tako došao on u školu i pita: jeste li vi učitelj? Jesam, kaže učitelj. Moj vas je tata lijepo pozdravio. Mora plovimo, plovimo, udicama zlatne snove lovimo, lovimo. Na ramenu papagaje nosimo, nosimo, od gusara silno blago otmemo. Sutra biće divan dan.